Dobro jutro, dragi moji planinari, nalazimo se u čuvenoj potkapini Jelašićka klisura, koja je moje rodno mesto i za mene ovo centar sveta. Ja koji sam osvojio pohode, da kažem, Olimp u Grčkoj, Tatre visoke u Poljskoj, u planinu Rumuniji, u Bugarskoj, mogu da kažem da je sve to lepo, ali ovo je za mene krov sveta. Tako, pod navodnicama. Odavde se, znači, poznato izletište Potkapina, ovde se penju penjači isto vežbaju za penju na stenama, ali to sad nama nije cilj. Planinarić je u 7.00 u nedelju, glavna stanica, gornja studena bus, doći ovde u Potkapinu, karta staje 90 dinara. Ovde ćemo da se slikamo, sakupimo ljude da stave svoje vozila i odavde počinje staza. Ovim šumskim putem jedno pola sata i posle pola sata dolazimo do čuvenog Carevog korita i prozorca u dubljenju u steni. Sa tog prozorca je fenomenalno, snimit ćete posle panorama Jelašnice. Tu ćemo zastati, pričat ćemo priču i onda ostavit ćemo da bude iznenađenje sam Radov kamen, da je još lepši pogled, spuštanje u Čukljenik i tu će da se dele dve grupe. Od Čukljenika, ko hoće da ruča u 14 časova, ide ovim asfaltnim putem do škole, a drugi deo grupe prelazi iz Čukljenika na drugu stranu, ide preko Inatovca, Rimskih stepenica, u krug sve do čuvene Kobilice, gde ima fenomenalan pogled na Niš. I onda svi zajedno se spustamo na ručaku Jelašnicu. Evo, ovo je markacija koju je planinarsko društvo Preslav postavilo, tako da nam bude lakše. Idemo dalje. Stazicu kojom je Juga prošli kroz šumski deo i imamo fenomenalan pogled na redom Mosor, Sokolov kamen, Preboj Debeljački grob, Trem i na tamo sad se ne vidi Presla, Posmrdan, Ržan, Divna Gorica, cijela Potkovica, suve planine koje počinje naravno Niška banja, Crni kamen. Sasvim prirodno. Prozorac. Fenomenalan pogled na Jelašnicu. Zvani jelaštički Stonehenge stene. Tu se nalazi šuplja stena. Po narodnom verovanju kaže, ko prođe kroz šuplju stenu se uda, ako je devojka ili žena, ako je muškarac. Ne pokušavajte to kod kuće. Nalazimo se na Radovom kamenu, 580 metra nadmorske visine. Ovo je posle prozorci Carevog korita, drugi deo akcije. Posle Radovog kamena, da otvorimo, krećemo ka Čukljeniku, a tamo, Mosor, Sokolov, Trem, Potkovice, suve planine, možete da vidite.